I to je sve što imam da kažem. Ja mislim da tako neko ko je ozbiljan i neko ko je pošten i iskren mora da se ponaša. I pozivam ljude samo da slušaju lekare. Ja znam da je nemoguće i da postoje različiti stavovi, različita mišljenja. Mislio sam da smo tu priču o tome kog je oblika zemlja završili. Vidim da ni to nismo završili. Kao što ne razumem ni proteste protiv 5G mreže koje nema u našoj zemlji. Dakle, nema je. Jedino da ljudi počnu čupaju stabla i da viču ovde je neko planirao da bude stup za 5G mrežu, ali ni to me ne bi iznenadilo. Jer vidim da to ima mnogo više pristalica, takvi pokreti, nego većina političkih protivnika zajedno. Pa dobro, ljudi, to nije ništa ni strašno, ni posebno loše. To je kada neki ljudi ne žive u realnom svetu. Kada imate jedan izvor informisanja ili dezinformisanja koji koristite, pa stvarno pomislite šta sve ima u našoj zemlji, majko rođena. Ajde, pokažite nam gde su ti ljudi. Nego palo nam na pamet da nešto kažemo protiv nekoga, da izmislimo i što gore izmislimo, to će bolje da prođe. A znam, i zemlja je ravna ploča. Tako da ja mislim da to ljudi znaju, a ako je nekome stalo da pronađe nešto gde bi mogao narodu da objasni, to će biti problem, kao što to rade sa, ne znam, 5G mrežom i zemlja je ravna ploča. Tih ljudi ima mnogo u Srbiji. Ja tome stvarno ne mogu da se suprotstavim.